Dobro vam došli, dragi gledalci, na novu epizodu. Evo sad ću vam pokazati, znači kad naučimo neku završnicu, kako da proverimo da li smo je zaista naučili. Ja sam sad koristit ću par primjera sa chess tempa, gde imate tu mogućnost da recimo neku poziciju od teoretskih igrate protiv kompjutera i evo ovo je jedna pozicija. Imamo pešaka više i probat ćemo da pobedimo protiv kompjutera. Znači ovde top je udaljen sada 3 reda od pešaka, međutim kad ja gurnem pešaka, taj top više neće biti toliko ubojit. I posle d5 mislim da je pozicija dobijena, on će da mi da šah. Ja ću da idem kraljem prema napred, prema ovome. Hoću da pomognem svom pešaku u promociji. Igra top c2, kralj mu je ovde odsečen jedan red od mog pešaka i ne vidim da ima ikakvu kontra igru, mogu prosto da guram pešaka u damu. Dobro, sad ćemo zaštitimo pešaka i sledi dalje napredovanje. Nema nikakve realne kontra igre, sad mogo bi doći na d7, ali recimo da probam da dođem ovde da ne bih blokirao svog pešaka i hoću da gurnem d7, d8. Šta će on dalje da radi? Igrat će ovo i posle d7. Dobro, sad ćemo da pripremimo promociju. Morat će da mi da šah na c2. I mi stajemo ovde i sada smo došli do ucenjene pozicije. Da, on igra dosta lukav potez, top c4, ne dopuštajući mom topu da stanem na 4. i 5. red, ako se sećate. Tako se dobije što napravimo ovde most. Prvo ćemo da mu odbijemo ovog kralja, da bi moj kralj mogao da izađe na ovu stranu, na E liniju. Dobro. I sada je, vidite, odigrao baš lukav potez, ovde je topom stao, ja bih htio da stanem top f4, ne mogu ni top f5, znači predupredio je sve moje kontra igra, odigrat ćemo jedan ovako tempo potez da vidimo gde će ovaj kralj. Naravno ovde mislim da ima više dobitaka. I sada vidite morao je da napusti ovu poziciju topa po 4. redu, sad ću ja doći ovde, pripremam izlazak mog kralja napolje. Sad pretim da idem kraljem ovamo, pretim promociju. Dobro, pretim ponovo da izvučem damu, morat će opet da mi da šah. Dobro, sada već. Valjda će ovaj kompjuter da preda ovo ili će da igra do kraja. Dobro, ovo dalje nije zanimljivo. Prekinut ćemo ovo ovde i da namestimo novu poziciju. Evo nas u još jednoj poziciji, ovde isto ćemo i ovde proveriti naše znanje. Znači on mi je dao šah, ovaj pešak ide ovamo prema f8 i doći ću kraljem na g8. Kraljem idem na kraću stranu, znači ovde vidite kako s ove od pešaka na ovu stranu imamo 5 linija, ovamo imamo 2 i kralj ide ovamo. Na kralj g6 daću mu ovde šah, inače mi je pretio mat. I sad ću stati veoma važno topom ispod ovog pešaka. Da bih ograničio kretanje njegovog. Dobro, ovdje ćemo se vratiti nazad. Da bi ograničio kretanje njegovog kralja i vidjet ćete kasnije, ako crni igra ovde pravilno, ja mislim da beli ne može uopšte nikako da pokrene ovog svog pešaka sa 5. reda. Evo, kompjuter će pokušavati na razne načine ovde da me izmota. Dobro, vratit ću se nazad. I sad samo držim topa iza ovog pešaka jer on u suštini ne preti ništa naročito.
Još uvijek ne preti ništa. Šta mu je ideja da izađe kraljem napolje? Dobro. Držim topa iza pešaka. Da, kompjuter ne pokušava ništa pametno za sada. Vjerojatno će u jednom momentu krenuti na neku ozbiljniju igru. Za sad me testira da li ću ja da pogrešim u ovoj poziciji i da sklonim svog topa sa dobre pozicije, to je iza pešaka. Sad ništa se ne dešava, vrtimo se u krug. Šta će sad da pokuša? Ovdje smo izbili. Dobro. Ovo je dobar način treninga, jer ako vi uspete bilo koju poziciju protiv kompjutera da remizirate, znači da ste uspešno naučili da se branite ili napadate u nekoj poziciji. Znači, to je pravilan način. Evo, ovdje već ponavljamo nekoliko puta. Oni ne pokušava, mogu bi da proba nekad kralje 6 ili nešto, ali vjerojatno će sad. Ili top F8, top E8, to su neki pokušaj, evo ga sad tek kreće. Znači, on maksimalno je probao da me ovde, ne igrajući ništa, iznervira, ali sada imamo poziciju. Ako gurne F6 imamo klasičnu Filiderovu poziciju gde samo dajemo šahove i kralj nema gde da se sakri. Kralj opet ide na kraću stranu, ne ovamo na E8, nego baš na G8. I sada smo već odigrali dovoljno puta. Da li će probati još jednom da proba da odigra recimo top C8 i na kralj H7 top F8 bi bio dobar pokušaj. Ne, on jednom te isto pokušava, ali dobro, sve u svemu. Uspeli smo ovo da remiziramo. Da, pozicija je već ponovljena dovoljno puta i prekinut ćemo dalje ovdje snimanje. Znači, ovo je idealan način kada jednu poziciju naučite iz knjige ili već kako iz videa, da postavite kompjuter i da igrate protiv njega. Ako uspete da remizirate, onda ste uspešno savladali. I možete preći dalje. Dobro, toliko u ovom videu s ovim treningom završnice. Vidimo se u narednim videima.